Prvo želim da zloupotrebim malo vašeg vremena, da progovorim o tom nekom periodu, jer ja sam stasavao i rastao u neko drugo vreme, većina nas, to je skoro svi se toga sećamo, kad je na ovim prostorima Bog hodao po zemlji, i to su ovako nekakva drugačija vremena kojih mi nismo u tim momentima ni bili svesni. U periodu pred kraj mog fakulteta i života, ja danas to mogu da kažem sigurno mojih 5 najlepših godina, u ovih 58 koje sam proveo na ovim prostorima, je taj period u Osijeku. Insistiram na Osijeku i na slavonskoj proklizi. Malo i dok je gospođa govorila, to je sve u redu, i odmah se pitao je li Osijeku ili Osijeku, pa kaže Osijeku, je li ti to je ipak u Osijeku, kao svaki lokalizam je prioritetan, je li tako? Imao sam privilegiju da zadnjih tih nekih 2,5, skoro pune 3 godine živim intenzivno, svakodnevno, svakonoćno sa narečenim gospodinom Odorčićem Zdravkom, u to vreme poznatom i zauvek u mom srcu Sašo. U Osijeku je on ovaj mlađahni gospodin, poznat kao Saša Odorčić, i malo će vam ko reći Zdravko, ali Saša Odorčić to je već jedno mislim ime koje će sigurno je ostavilo pečat. Mi smo pokrenuli parta u to vreme amaterskih kazališta koji su Boga mi ostavili dubok trag i iz tih, kako kažem, amatera, ti ljudi su kasnije postala značajna imena hrvatskog glumišta. Tu je pomenut Velja Čokljat, tu je bila i Vlasta Ramljak, Jasna Kovačević, kasnije Odorčić, pa izgleda ponovo, sad već ne znam kako se preziva. Znači Odorčić, Goran, pa i da ne nabrajam, mi smo tada intenzivno sarađivali sa Šovagovićem, Tonkom Lonzom, Ružom Lorković i tako dalje i tako dalje. Meni je bila jedna od najvećih počasti u životu koju sam doživeo, pogotovo imao sam priliku jedno izvesno vreme i ovde u Novom Sadu da budem direktor jednog pozorišta, pa sam 2004. u Zagrebu na ovim danima komedije u Kerempuhu Pero Kvrgić mi je uručio nagradu, mi smo dobili tu za adaptaciju jednu nagradu na danima komedije. I Pero Kvrgić mi je uručio i setio se tog perioda, pa vas, gospodine, ja se sjećam. Ja nisam mogao da verujem, znate, da neko posle nekih 30 godina, a Pero je poznat kao baš jedno doajen, sigurno, jugoslovenskog glumišta, i da se neko seća tih nekih studentskih nekih eksperimenata i neke alternative koji smo se bavili, bude vam stvarno malo mekše oko srca. Mogu da vam kažem. Sigurno da svega toga ne bi bilo da iz te neke kućne radinosti Sašine moje i još tu par prijatelja u tim nekim noćima razgovora, da ne pričamo o nekim simptomatičnim situacijama nad kadom, oko kade i tako dalje i tako bliže. No, to su neka divna vremena. Ja sam imao jedan eksperiment večerašnji, ovde se to i čulo u ovom prostoru, i veliko mi je zadovoljstvo da večeras saučestvujem u predstavljanju ovog divnog čoveka. Ja neću puno pričati o njegovoj poeziji, pokušat ću da izgovorim onako kako ja doživljavam tu njegovu poeziju. Pre par večeri sam imao, uspeo da odvojim vremena da malo poradim, pa sam stavio neke svoje male znakove i znakčiće.
ali samo hoću da kažem da Zdravko Odorčić sa svojim radom, sa svojim doprinosom, opštim doprinosom kulturi, poeziji na ovim prostorima sigurno će ostati zlatnim, da ne preterim slovima, upisan. Puno ljudi tu ovako o svemu tome pričaju, ma daj, šta to, zna ovo, ono. Međutim, toga toliko ima i toliko oblasti, toliko to dugo traje, pa ne traje to bez veze tako dugo. I opstaje. I sve više ljudi koji se na različitim mestima diljem bivšeg ovog kulturnog prostora koji nam je nekad bio zajednički, mada ja i dan danas tvrdim da je to naš zajednički prostor, to što su neki pogrešni ljudi to zloupotrebili u pogrešnom smislu, da o tome ne pričamo. Nekima je jednostavno bilo u interesu. A naš interes ovde, ljudi koji se na ovakvim mestima skupljaju, sigurno širenje do jednog dobrih vibracija, a kulture, zajedničkog života i suživota, i sigurno da možemo i zajedno mnogo lepih i pametnih stvari da uradimo, mnogo više nego kad smo podeljeni. I zato nećemo, ja bar lično ću se truditi do zadnjeg daha, da ovi prostori budu što širi, što multikulturalniji, što multikonfesionalniji, itd.